Indonežanski ratni brod izvukao je više od 40 tela iz mora tokom potrage za nestalim avionom Air Azije, saopštio je portparol mornarice. Nešto ranije zvaničnici su potvrdili da ostaci viđeni u Javanskom moru tokom potrage iz vazduha pripadaju nestalom avionu Air Azije. Zvaničnik vazduhoplovnih snaga Indonezije, Agus Putranto, rekao je da je uočeno 10 velikih objekata i mnogo manjih beličastih objekata koji se nalaze na 10 kilometara od lokacije gde je radar uhvatio avion. Televizija Indonezije prikazala je objekte koji plutaju i za koje se veruje da pripadaju nestalom avionu. Na televizijskom snimku vide se dva relativno velika objekta, jedan narandžasti i jedan sivi ili brown kako plutaju po površini. Avion sa 162 putnika nestao je u nedelju ujutru usled loših vremenskih uslova na letu od indonežanskog grada Surabaje do Singapura.